Dobro smo ukopani. Reci Slavko. Anime se sad. Može zadniče, idemo u bitku. Po naređenju, prijem. Krećemo. Ovdje sedimo. Po raspoređenju. Tu ležimo. Jedinica spremna, rećemo. Jed Slavko. Jedinica spremna. Jed Slavko, neću tamo, tamo pucaju. Tu ležimo. Idemo u bitku. Jedinica spremna. Kako kažete, sadniče. Jedinica spremna. Anime se sad. Ovdje sedimo. Red Slavko. Tu ležimo. Dobro smo ukopani. U napad za Tita! Može sad ići.
tamo pucaj. Neprijatelj na vidiku! Tu leži! Anime se sad. Po raspoređenju. Jedinica spremna. Po raspoređenju.
sve ide po planu. Okret! Jedinica spremna. Kako kažete, Sandiće? Dobro smo ukopani. Pokret! Pokret! Tu ležimo! Pokret! Tu ležimo! Pokret! Pokret! Neću tamo, tamo pucaju. Sve ide po planu. Mani me se sad.
ovde sedimo. Neću tamo, tamo pucaj. Šta je Mirko? Ne prijatelj na vidiču, ovde sedimo! Juri! Daniel!